iako nemam ni kap srpske krvi u sebi, ipak Srbija teče mojim venama. Arno Gujon, poreklo francusko, osjećanja srpska, a konačno i državljanstvo Srbije, posle decenije humanitarnog rada u našoj zemlji. Da mi je onog dana, kada sam u Francuskoj osnovao humanitarnu organizaciju Solidarnost za Kosovo, neko rekao, kroz 10 godina živećeš u Beogradu, govorit ćeš srpski, žena će ti biti srpkinja, dobit ćeš i pasoš Republike Srbije i to od ruke ministra unutrašnjih poslova. Ne bih mu ni u snu poverovao. Ponekad se i zapitam kako sam ja, običan francuski mladić, bez ikakvih srpskih korena, stigao do ovde. A ovde je stigao pre 11 godina, posle martovskog nasilja nad kosovskim Srbima. Sa svojom nevladinom organizacijom dopremio je više od 30 konvoja pomoći, čija je vrednost veća od 1,5 miliona evra. Znak zahvalnosti od Srbije, državljanstvo. Želim da mu se zahvalim za svu humanost, za brigu našim građanima i veliko mi je zadovoljstvo što je meni pripala ta čast da mu danas uručim ličnu kartu, pasoš i rešenje o prijemu u državljanstvo. Ja moram da kažem da gospodin Gujon piše ćirilicom, tako je popunio formulare, što je onako dosta neobično i veoma mi bilo drago što sam to mogao da vidim. Ne samo da se osjeća kao Srbin, nego i tečno govori srpski. Zahvaljujući, kaže, pre svega Srbima na Kosovu i Metohiji, koji su mu vremenom postali i prijatelji. Upoznao sam srpski narod u teškim trenucima. Upoznao sam ga tamo gde je verovatno najizvorniji, ali ujedno i najugroženiji. Sada kada se oblaci razmiču nad Srbijom, želim da sa njim ostanem u toj budućnosti koja će biti bolja. Gujon je autor knjige Svi moji putevi vode ka Srbiji i dobitnik nagrade Najplemenitiji podvig godine. Arno Gujon, dobrodošao. Bolje vas našao. Pa ja ne mogu da budem baš ravnodušan gledajući ovaj snimak, jer smo se mi i ranije družili i nekako ta priča, verovali vi to nama ili ne, kreće nekako, čini mi se, baš iz ovog studija, jer posle jednog od tih gostovanja sam prvo doživio taj poziv, pa sam onda rekao da, gospodin Arno Gujon je tu bio i gledali su to ljudi i konačno, ne samo zbog toga, ali jednostavno tad je nekako došlo do te ideje, odnosno do realizacije te ideje, da vi dobijete naše državljanstvo, kad kažem naše, sad je to već naše zajedničko, srpsko državljanstvo. I očekujte da će biti poziva tokom ove naše priče. Pričat ćemo pre svega, pozvao sam vas zbog potpuno novog jednog gesta, to je 20 tona odeće i obuće za našu decu prevashodno na Kosovu, u vrednosti negde 127.000 evra. To je direktan povod. Međutim, nekako su se nametnule i ove užasne priče koje su nas sve potresle, iz Pariza, pa Boga mi je nešto pre toga i iznad Sina je također oboren ruski avion, da. Da, autori su isti ti zločinci, je li tako, slični, koji su oborili 224 ljudi je poginulo, mahom dece, ni krive ni dužne, kao i ovih mladića i devojaka u Parizu, ni krivih ni dužnih. Ali to je nekako sve tu, nekako, sve se te teme nameću, pa vas molim i za tu vrstu komentara, ali pre toga neko se već javio. Slažete se da naši gledalci aktivno učestvuju u priči? Da, da, vrlo rado. Pa aktivno učestvujte, izvolite. Dobro jutro, Neša. Prvo vama kao voditelju mnogo pozdrava, a posebno gostu. Oduševila sam se sa njim, to je jedno dete, da tako mlada toliko da doprinosi, to mi nije jasno. E, vidite. E sad, da li može, sine, jedno pitanje, što je sa vašim državljanom što je sa devojčicom ovdje bio, pa je bilo problem da li će da se vrati, pošto ga je proterala Francuska zbog pomaganja Srbima? Ne mogu sati imena, to je sa ženskim detetom. Ajde, pomozite nam još malo. Iz Francuske... Je bio isto Francus. Činio preko mreža. Ja, znam, ali ne mogu da setim imena. Upravo je gospođa. Pa onda nije mogo da dobije ni ovdje papire, tražio azil, pa nije dobio, pa zanima me šta je sa njim. Mnogo me to kopka. Bilo je ono da... Jel možete, ajde, ljubim vas, jel možete da pronađete tu nekako, izgooglajte to, kako se to moderno kaže,
Podsjetite nas, ja znam o čemu pričate, ali nam treba ime, a vjerojatno će se onda jarno osjetiti. Bilo je to i na televiziji. Kada... Jeste, bilo je to, nije mogao da ovdje da realizuje neke papire, pa, su, pa je morao da napusti Srbiju. Upravo tako je. To, baš mislim, toliko stalno razmišljam i žao mi je šta pa je to. Pa žao je meni, ali znam o čemu se radi. Znate. Da, da, mislim da on nije imao papire za boravak u Srbiji, a trebalo je da obnovi vizu, odnosno ne, pasoš koji je istekao rok. Pa morao da napusti. Pa morao da napusti, da dođe u Francusku, da tamo izvadi ponovo pasoš, pa da dođe, da se vrati u Srbiju, nešto tako u tom smislu. Čuli ste, nikoga nije terao, to hoćemo da kažemo, nego su propisi takvi da je to jednostavno moralo da se poštuje. Shvatate? I samo sam zaboravila kao prvo da izjavim saučešće za sunarodnike koji su stradali i da saučestvujem u toj tuzi. I pozdravljam ovog momka, svaka mu čast. Eto, nek je sreća, nek ga čuva, sreće, zdravlje i šta da kažem. Dovoljno ste rekli, draga gospođo, dovoljno ste rekli, hvala vam na tome. Naravno da ja koristim priliku sada, mada smo mi kao država i narod kao narod već pokazali šta osjećamo i koliko nas je sve to pogodilo. Zastave su bile ovdje također na pola koplja, onoliko dana koliko su bili u Francuskoj. Pokazali smo šta mislimo o tome, ali smo mi nekako pokazali da nas svi ti zločini diraju i ne razdvajamo tu vrstu zločina. I sada se tu povela također neka priča oko tih nekih dvojakih standarda i tako dalje i tako dalje. Ali ajmo da se prvo mi fokusiramo na, pa ćemo doći do toga, verovatno i naši gledalci će nas vjerojatno vratiti na ovaj teren, da se malo posvetimo tom humanitarnom radu. I ja bih sad predložio da pre nego što krenemo u tu priču, da sad pogledamo još jedan mali prilog, a to je prilog broj 3. Ne, prilog broj 4, ja se izvinjam. Prilog broj 4, broj 3 smo pogledali. Prilog broj 4, da pogledamo tu reportažicu, pre toga naravno vi, pa onda reportaža. Kad god se vi javite, ja odmah sve stopiram i kažem sada vi. Sada vi, izvolite. Halo? Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Javljam se iz Beograda. Pozdravljam gosta, Francuza. Oduševio me je njegovim ponašanjem i on je veliki Srbin. Znate? Jeste veliki Srbin. Veliki Srbin. Ja sam stara gospođa iz Beograda koja ga gledam vrlo često. On je gost mnogi televizije, mislim televizija. Mislim da je bio na Palmi, čini mi se, kod gospođe Olivere. Dobro. I tamo je bio, mislim, i on je veliki dobrotvor. Mlad čovjek, ali tako human i tako veliki humanista. To je retkost, znate, oduševio me. Pravo. I žalim mnoge Francuze, ja sam velika Srpkinja i mislim, ali nisam nacionalista, ono, znate. Jasno, shvatamo. Volim samo dobre ljude i čestice i poštene, je, znate. Kako ste vi doživjeli ovo što se dogodilo u Parizu? Da vam kažem, mnogo mi je teško. Meni je sin, živi u Švedskoj, on je lekar isto, humanista veliki, ja sam ovdje sama i oplakujem te ljude tamo, znate. Mnogo mi je žao tih mladih ljudi što su tako nastradali. Ja želim ovdje da vam kažem i želim i ove izbeglice, ali ja iskreno da vam kažem, ja bi pustila samo žene i decu, ove mlade ljude koji tamo treba da ostanu da se bore protiv tih ekstremista koji to čine zlo i čine zlo svetu i mislim šta da vam kažem. Možda sam tu malo... Dovoljno ste rekli. Ja bi te mlade ljude vratila nazad u njihovu otadžbinu tamo u Siriju, pa neka se oni tuku sa tim ekstremistima i neka završe posao u svojoj zemlji. I mi smo se ovdje u Srbiji i u Bosni i sve, mislim, već to znate kako je bilo kod nas u Srbiji i danas još uvek, mislim, borimo se sa tim, sa tom pošasti koja, mislim, ne znam šta da vam kažem, vrlo sam uzbuđena. Ali gospodina Gujona, ja mislim da on ima porodicu i njegovi su roditelji, otac, zet bio je na solu. Evo pogledat ćemo sada reportažu. Evo pažljivo gledajte reportažu, molim vas kuvajte kaficu ili čaj i budite sa nama. Opustite se, draga gospođo, sa iste smo strane i vi i mi ovdje. Lepo se razumemo i hvala vam na ovoj priči, hvala vam što ste pozvali, hvala vam zaista. Molim našu režiju broj 4.
Arno Gujon jednom mesečno poseti Kosovo. Obišao je skoro sve srpske sredine i uručivao humanitarnu pomoć najugroženijim Srbima. Pomaže mu 30 volontera i 10.000 donatora iz Francuske. Veoma sam zavoleo ovaj narod. Hteo sam da učim i njegov jezik, njegovu istoriju. I kad sam ga sve više i više upoznao, imao sam još jaču želju da dođem ovde, da mu pomognem. I na kraju krajeva preselio sam se u Srbiju da živim i oženio sam Srpkinju. Njegova poslednja humanitarna misija bila je selo Jasenovik kod Novog Brda, najsiromašnija srpska sredina na Kosovu. Podelio je učenicima osnovne škole odeću, igračke i školski pribor. Hvala ti, Karanko, što se mi pomožeš i što se mi dono poklone. Evo, hvala tebi, evo ti, poklončić. Ja se divim njegovoj humanosti i dok postoje takvi ljudi, nema problema za svet, za narod. Gujon je pomagao opremanje mlekare za potrebe narodne kuhinje u Prekovcu i renovirao nekoliko škola u srpskim sredinama. Finansiranje projekata i raspodelu humanitarne pomoći realizuje u saradnji sa eparhijom Raško-Prizrenskom. Gospodin Arno nailazi na velike osmehe i na veliku radost svih ljudi kada njega ugledaju, zato što su ga ljudi zavoleli i zbog toga što im pomaže i pored toga zato što znaju da je vrlo dobar čovek i zato što osjećaju da on njima daje ljubav, pa i oni njemu to vraćaju. Francuski humanitarac poručuje da će pomagati dok god bude bilo potrebno i da je humanitarni rad i pomoć koju pruža Srbima sastavni deo njegovog života. Svakom susretu sa Srbima na Kosovu dobijem još više volje, motivacije da im pomognem, jer vidim da prkos nemaštini u kojoj žive, oni nisu izgubili nadu. Oni imaju i dalje taj plamen u očima. Dok god vidim i primećujem taj plamen, pomoći ću im. Za 11 godina organizacija Solidarnost za Kosovo dopremila je 24 konvoja humanitarne pomoći. Svake godine organizuju i letovanja za decu iz najsiromašnijih srpskih porodica. Čini mi se pravi način, kroz sliku i kroz ton i kroz neke ove kadrove da upoznamo tu delatnost. I to je eto, sažetak, dosta siromašan, ali ajde, tu smo da malo još proširimo priču. U svakom slučaju još jedno hvala zato što pomažete našim ljudima na Kosovu. Hvala vama na pozivu i hvala na ovim snimcima. Mislim da snimak i slika često govore više od 1000 reči. I ono što radimo na terenu se najbolje vide kroz te slike, kroz te snimke, iako naravno ne mogu da prenesu sve što mi doživljavamo kad smo dole, ali mislim da ipak to je jedan dobar način da upoznamo i naše gledaoce sa našim radom i našim aktivnostima. Malo imate toga, vratno u želji da se to ne podvede pod neku drugu priču, radim to da bi se slikao što je van pameti. Ali ajde sada vi, odakle zovete? Dobar dan. Halo? Ako ste tu, izvolite da ne gubimo vreme. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ja se zovem iz Batajnice. Izvolite, gospođo iz Batajnice. Htela samo da pozdravim ovakoga čovjeka, ništa drugo. Tako je nama bilo 95. Samo ste to hteli? Samo to. Hvala, gospođo. Živi zdrav, to godina. Šta da vam kažem? Ništa. Nemam reći, eto. Hvala vam što ste zvali u svakom slučaju. Arno, nekako danas pobuđujemo te neke emocije. Da, ljudi su... Da, emotivno reaguju na, mislim, i zbog nedavnih dešavanja, verovatno, svi su ljudi šokirani i, eto, možda se identifikuju na neki način i zato ja emocionalno reagujem ovih dana zbog toga i verovatno svi smo isti, mi smo ljudi, a
A ljudi imaju emocije i to je naravno da i logično da dođe do izražaja u jednom trenutku. Ja se sećam da tokom mojih javnih istupanja u Francuskoj, kad sam objašnjavao Francuzima šta radimo na Kosovu, a pre svega zašto to radimo, kakva je situacija dole u tim enklavama, kad smo pokazivali i slike i snimke, često smo vidjeli u očima suze. Znači, to su priče koje pogađaju ljude, jer svako se identifikuje sa jednom žrtvom i sa jednim detetom i eto. Slike su nam pokazale da su pobijene deca, mladići, devojke u najboljim godinama. Ni krivi, ni dužni. Izašli su da se malo provedu. Da taj petak, 13. petak u mesecu, prvi dan vikenda malo se opuste, da se malo, eto tako kažem, druže. Pa je to zločin. Je to bio taj zločin? Naravno da je to zločin. Da neki njihov vršnjak i mlađi od njih čak izvrši tako bestijalnu egzekuciju. To je još zabrinjavajuće, to što su u stvari francuski državljani koji su imali između 20 i 30 godina, koji su odlučili da pobijaju vršnjake. Ljude sa kojima su išli u školu, sa kojima su odrasli, delili klupu. I to je strašno i to je još nerazumljivo. Hajte sada vi, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan, hvala Nešo. Ja zovem iz Kraljeva i htela sam da pozovem... Iz Kraljeva, jel? Da, htela sam da pozovem tog divnog momka. Svi smo rekli sve što mislimo o njemu. On je čovjek velikog srca, radi za naše Kosovo. Hvala mu. Ja samo hoću da mu kažem da još jedan Francuz, Alexis Trud, je izdao monografiju o srpskim manastirima i posvetio mi je tu jednu monografiju zato što mu mnogo pomogla. Hvala im obojici. A samo da kažem, vi znate, možda i ovaj gospodin Gion zna, da je na Kosovu također jedan terorista koji se zove Adem Jašari uradio isto to, pucao u državu Srbiju. I tako je počelo i mi smo, eto, platili kako smo platili, a ja Francuzima želim svaku sreću i sve najbolje i njemu posebno. Hvala vam puno. Hvala vama što ste zvali u svakom slučaju. Zovite, dragi prijatelji, zovite, recite, imate pravo na sopstveno mišljenje o celoj ovoj priči i o svim pričama koje se ovde vode, razgovori se vode na različite teme, o različitim temama pričamo. Evo, danas pričamo o tom humanitarnom radu i opet se neko javlja. Gospodine Gujon, mi ćemo da onoliko kažemo o tome koliko budemo mogli, jer nekako mi se čini da bi bili nepravedni da u ovom trenutku ne uključimo maksimalan broj gledalaca koji žele da vas pozdravi. I važno je da čujemo šta imaju da kažu. Bravo, da čujemo tačno tako, da čujemo šta imaju da kažu. Ajde, iskoristite tu priliku. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da pozdravim tog divnog, plemenitog čoveka. Čula sam da ima ćerku i baš mi je drago, želim da sestra dobije uskoro i brata i neka ih bude više, jer od takvog čoveka mogu samo da budu dobre i plemenite deca. I stvarno ne znam, tu su suvišne reči šta se čovek može da kaže, saosećamo sa nesrećom koja ih je zadesila. I još nešto da ga pitam, da li su roditelji ljubomorni što je on sad naš? Mi smo srećni, smo dobili takvog zeta. To je stvarno nešto kao da nam ga je Bog poslao. Eto. Kao što imamo Teslu, Pupina, Đokovića, imamo sad i njega. Takvi se ljudi retko rađaju. Ja čutim, ali tu je gospodin Gujon koji je direktno prozvan sada. Hvala kao prvo. Najbolje o njemu stvarno i neizmerno mu hvala u ime svih ljudi kojima čini dobro, ali ono što za decu čini, to je najveća sreća. Niko ne može da se obraduje nekom poklonu ili nečem lepom kao deca. Dobro, hvala puno i u naše ime, naravno. Arno. Arno, a ne Arno. Moji roditelji bi možda volili da me više i češće vide, to si svakako, ali ipak su oni veoma srećni što... Kako su oni reagovali na odobrenu? Što se bavim onim čime se bavim zapravo i što sam ovde srećan, što sam se prilagodio i Srbiji i Srbima, što su mene Srbi prihvatili kao čoveka, kao svoj
I tako da, eto, veoma su zadovoljni, uprkos činjenice da naravno kad dete živi 2000, odnosno 1500 km daleko i dalje od kuće, to je ponekad teško, ali često se viđamo. Idem u Francusku sad uskoro za nedelju dana, moji roditelji dolaze u Beograd za treći put, oni obožavaju Srbiju, oni su je upoznali zahvaljujući meni i svaki put kad dolaze, veselimo se, mi smo srećni što smo zajedno, otkrivamo ove čari Srbije, srpskog naroda, Beograda i to su lepi, veoma lepi trenuci. Kako se pravi pracati i Francuzi snalaze kad je naša kuhinja u pitanju? Pa dobro, dobro se snalaze jer srpska kuhinja je stvarno dobra, jaka. Znači, jaka. Ono što, ajde, ležernija tema sada, ali ono što je, što iznenađuje svaki put Francuza kad ide u srpski restoran, je da je tanjer, znači, u Francuskoj imate ovolitsko meso, a onda ovolitsko povrće, krompira. A u Srbiji je obrnuto, znači, dve male parčeta povrća i krompira, a kilogram mesa u svakom tanjeru. I oni se iznenađuju zbog toga i nikad ne mogu da završe tanjer, toliko je to jaka hrana. Ajde sada vi, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Pa htjela bih nešto da pozdravim prvo vas zbog ovako izuzetnog gosta. Hvala. Ja mislim, nije slučajno da se usijali telefoni. I gostu da izrazim saučešće zbog stradanja mladih ljudi i nedužnih, uopšte nedužnih ljudi u njegovoj zemlji. Mm-hmm. I on to dobro zna, zato se time i bavi, kako to izgleda kad stradaju nedužni ljudi. I možda je i primijetio da je velika sličnost Francuske sa Srbijom, jer ovdje je svako dobro došao, bez obzira na rasu, vjeru, pol. I zato mi je posebno žao i izuzetno se radujem što tako mladi ljudi kao što je on postoje. I drago mi bi bilo da ih ima još i više, jer se strašno plašim jačanja desnice u svijetu. Po meni, ja možda griješim, ali meni se čini da svuda u Evropi, na zapadu, specijalno kod ovog naroda koji je uljuljkan bogatstvom, materijalnim bogatstvom, uh-huh, da desnica jača i to me plaši. I svi imaju taj krupni, sitni, krupni i najkrupniji kapital će da uništi zemlju. Mislim, to je moje mišljenje vama svima, a posebno gospodinu Gujonu, iskreno saučešće i pozdrave, živ bio on, njegova porodica i njegova uža porodica. Puno pozdrava. Hvala vam. Hvala. Puno. Hvala puno. Pa evo, javljaju se naši gledalci, listom imaju sličan stav o celoj toj priči koja se nažalost dogodila. A sada bih volao da još malo popričamo o tim nekim ličnim impresijama kada se sve to događalo. Pre svega bih zamolio našu režiju da nam dok pričamo o tome pusti prilog broj 7, to je pokrivalica sa nešto malo tona ispod, mm-hmm, ali pre toga naravno to sve odmah posle vas, to tako ide sada, danas ćemo tako, puno se ljudi javlja. Halo? Izvolite. E, Svetlana iz Zemuna. Zemun, dobar dan, izvolite. Šta reći, a ne zaplakati? Eto. Sada, kada se ovo sa francuskom narodu desilo, pred spavanje doznam. Cele noći nisam oka sklopila i razmišljala sam i doživjela ono NATO bombardovanje i sve te slike i kažem, čemu uništavanje ljudstva, čemu patnje, čemu šta to. Mislim, ovog dečka toliko volim kao svog i podržavam u svemu. I zaista tuga je velika i toliko mi je teško, ali kažem, odmah sam asocirala na ono što smo mi noćima i danima doživljavali, bombardovanje. Čemu? Šta smo zgrešili nekome da nam uništava bez i trunke savesti i morala? Puno pozdrava i hvala mu i da nas je što više takvih.
Ja sad volim, hvala vama, naravno, gospođo. Hvala, gospođo, i samo ako mogu da dodam pre nego što gledamo prilog. Pa preko priloga ću pričati. Da sam čuo ovih dana mnogo takvih sličnih reakcija i to je velika stvar, jer Srbi su doživjeli sami veliku nepravdu, oni su doživjeli i zločine. I tada je ceo svet žmurio, niko se nije žalio na te žrtve. A danas oni koji su doživjeli, to se saosećaju sa žrtvama u Francuskoj i u drugim zemljama. I to je veoma lepo od njih. Oni ne žmure kad su drugi žmurili za njih. Bravo. I to je stvarno nešto, to je prava humanost. I Srbi su takvi. Srbi su stvarno humani, otvoreni. Gospođa pre ovog uključenja je također rekla da su tolerantni i to je zapravo prava slika Srba i Srbije. Mi sada naravno pričamo o svemu tome i gledamo u kategorisano je no comment, bez komentara. Ove su slike bez komentara. Mislim da je komentar ovde na neki način izišan. Svi smo preživjeli to, potrešeni smo bili svi. A mislim svaki normalan čovjek, ali mislim zaista širom planete, bez obzira da li je Srbi, Nemac, Rus, da, to je Francus, na ljudskom nivou. To... Svaki čovjek sa velikim Č ne može da ostane ravnodušan. I obrnuto. Znači, onaj ko to može tako sebi da priuštiti, tako nešto uradi, ja ne znam kako da se to nazove ljudskim bićem. Ali dobro, znam da je bilo žestoko i kada ste čuli za tako nešto. Pretpostavljam da je odmah došao do kontakta vas i porodice. I čuo sam takođe da, nažalost, u celoj toj tragičnoj priči se dogodilo to da je sin vaše profesorke fizike, preminuo. Izgubio život u Bataklanu, u koncertnoj dvorani. I to smo saznali u nedelju. Moja majka me je zvala iz Francuske i rekla da je sin moje profesorke fizike, koga znam inače iz viđenja, koji je iz mog rodnog kraja, iz mog sela u Francuskoj, preminuo. On je imao čerku od 3 godine. Njegova supruga je bila trudna. I naravno da sam se odmah identifikovao, pošto i ja imam čerku, i ja imam suprugu. Moja supruga je bila u Parizu u petak kad se desio taj napad. I to smo rekli više puta, jasno da svaka žrtva bilo gde u svetu je jednako vredna. Ali nekako kad se to dešava nekome koga poznajete ili čiju rodbinu, čiju porodicu poznajete, onda vas to mnogo više pogađa na emocionalnom nivou. I nisam mnogo spavao u nedelju uveče, pošto sam stalno razmišljao o tome. I evo, ovaj ljudski život koji je izgubljen, koji je nestao sa planete, me je duboko pogađao. Kao što i druge žrtve me pogađaju, ali ovo još više u srcu, jer znam tog čoveka, znam ove ljude, znam moju profesorku koja mi je bila profesorka godinama u srednjoj školi, znam njegovog oca. Svaka žrtva ima ime i prezime, svaka žrtva ima majku, oca, dete. I kad gledamo sva dešavanja u svetu, uvek treba da razmislimo tako, znači da to nisu brojke, to nisu izveštaji. Iza toga stoje realni ljudi koji postoje, koji pate. I na ljudskom nivou mogu samo da se saosećam i da kažem da je to neprihvatljivo i da ne možemo da prihvatimo da naš svet se pretvara u to, u svet gde je brutalnost, gde je nasilje prisutno svugde. U svakom trenutku svako može da bude meta. To nije život, to je onda neka vrsta preživljavanja ili u svakom slučaju život gde ste stalno pod stresom i gde nikad ne možete da se opuštate, čak i kad idete na neki koncert, kad idete u kafić. To je veoma zabrinjavajuće za naše buduće generacije. A kad emocije se budu spuštale, možda da razmislimo o tome kako smo došli do toga. Kad su se moji roditelji rodili, nije bilo toga, sve je bilo mirno, nije bilo tenzije. Kad sam se ja rodio, isto tako. Eto, a danas u svetu u kome se rađaju nova deca, mi im ostavljamo takav svet. Gde je bio propust, ko je odgovoran, zašto je tako?
treba i morat ćemo o tome da razmišljamo i da odgovorimo na sva ta pitanja u buduće. Sada vi, naravno, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam Nešu i gosta. Francuska je iznedrila u posljednjim vekovima velikane, velike. I ona je centar civilizacije Evrope. I taj čovjek je nasledio sve te lepe osobine humanosti, jednakosti i sve najlepše što postoji u francuskom narodu. Zato kažem, pozdravljam ga i hvala mu. Želim da predložim, ako postoji neka najveća nagrada srpska da se dodeli tom mladom čovjeku, jer je human, jer je nasledio velikane kao što su bili velikani francuske, od filozofa, naučnika i socijalnih. Tako da želim, kažem, sve mu najbolje. Uzbuđen sam, pa ne mogu sve da iskažem, a ovaj čovjek zaslužuje sve najbolje. Žao mi je francuskog naroda. Hvala, gospodine. A ja sad moram da kažem, hvala vama što ste se javili, ali smo pomenuli i sve druge neke žrtve koje su se događale, uključujući i nas ovde 95. godine. Pardon, tu su se događali veliki ratovi i bombardovanje 99. godine. Ni krivi dužni takođe. Pale su tu žrtve koje isto tako, po istom receptu, ni krivi ni dužni. Znači, oni ljudi u onom vozu, pa mala Milica. Pa onda, znate to sve, tako? Sve te priče znate, ne samo ona, nego koliko zna koliko dece. Plaćaju danak nevini. Plaćaju danak nevini. I sad bih voleo da pogledamo i broj 9. Upravo zbog toga da bi, molim vas, samo sekund, da nam ne pobegne misao, budite strpljivi. Samo ako zovete negde iz Australije, pa ako ne, onda sačekajte zajedno da pogledamo ovo. U stvari, možete i da se uključite. Gledat ćemo sada kadrove broj 9, tog srušenog ruskog aviona, gde je 224, molim vas, pustite nam te slike, a molim vas i uključite kogod bio sa one strane žice, uključite da budemo svi zajedno. Evo, gledamo sada i ovaj drugi. Ono što je prethodilo ovoj nesreći u Parizu, to je ovo rušenje, isto tako, terorističko rušenje ruskog aviona, prepuno turista, takođe nevinih, prepuno dece, najnevinije moguće dece. Ja mislim da je 17 male dece bilo u avionu. Da, bilo je mnogo dece, mnogo porodica koje su se... Evo, gledamo, Arno, gledamo te kadrove, to je neposredno posle toga zabeleženo okom kamere. Dogodio se taj užas i sad ono što ljudi zovu pa kažu, pa dobro, čini nam se da nekako svet nije jednako reagovao, da i tu postoji neki aršin i mnogi se naši gledalci, naravno da su uz Francuze i uz francuski narod i protiv terorizma i potrešnje, čuli smo, dve gospođe su se rasplakale. Međutim, nekako u senci svega toga ostaje ta priča da je to ovo isto jedan ogroman užas koji se dogodio. Mogu misliti šta se u tom deliću sekunde dogodilo, da je negde 10.000 metara iznad zemlje. Pukla je bomba, također pukla je bomba. Pa ovo sad gledamo samo zarad toga da kažemo da su sve te, uključujući naše žrtve, ne tako davno, jednako teške i jednako bolne. Upravo tako i mislim da činjenica je da, kad kažemo svetski, u stvari mislimo često na zapadni mediji, drugačije izveštavaju da li se radi o francuskim ili, ne znam, ruskim žrtvama. Vidimo da ima, jeste, dve aršine. Svi su napadnuti, Arno. Svi su napadnuti. I oni izveštavaju na drugačiji način, što je po mom mišljenju neprihvatljivo. Ali s druge strane, mi moramo onda na našem nivou, kad saznamo za tako nešto, pa da razmislimo da smatramo da je svaki čovjek isti vredan, da li je jedan mali Rus u ovom avionu, jedan mlad Francuz u Parizu, svi smo na istom nivou, svi smo nekako žrtve, svi smo meta. I treba da budemo svesni toga. I dok ne budemo svesni toga, dok ne shvatimo da smo svi u istom lancu, nećemo ići napred. Hvala što ste sačekali. Zaista hvala što ste sačekali. Izvolite.
Dobar Izvolite. Dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vas i vaše gosta. Odakle zovete? Zovem iz Batajnice. Izvolite. Slušamo vas. Halo, slušamo vas, izvolite. Želim mu svu sreću ovoga svijeta. Dobro, slušamo vas. Stišete televizor, uvijek imamo taj problem. Ja mislim da je njegova majka i otac najsretniji na svijetu. I ja mislim, ali stišite televizor. Ne čujete me, stišite televizor, molim vas. Shvatili smo poentu, ja se izvinjam, ali ajde sada da ovi drugi gledalci koji se budu javljali, molim vas, stišite televizor, čujete to sa kašnjenjem, pa se onda ponavlja sve to što pričamo i vi, ja i Arno, i gubimo strašno vreme. Hvala što ste zvali, u svakom slučaju, to je opet jedan poziv koji kaže ima punu podršku. I zahvalnost roditeljima što su napravili dobar posao. preneću ovu lepu reč. Pa dobro, mi ćemo da se potrudimo, zahvaljujući našoj režiji, da ovo dignemo ovu emisiju na YouTube. Tako da ćete moći da im titulite. Da prevodim, da. Im, da. Pa šta ćete? Da. Već sam to radio više puta da vide ipak. Pošto oni vide kakva je reakcija u Francuskoj kada radimo neku humanitarnu akciju na Kosovu. Ali, nažalost, ne mogu da razumeju kakav je odjek tih akcija u samoj Srbiji. I odjek je i veliki i podrška koju dobijemo je ogromna. I to je važno da i oni to vide, jer naravno to ih obraduje kao roditelji. Ja molim našu režiju sad da pogledamo prilog Francuska. Francuska je zvanično zatražila pomoć Evropske unije zbog oružene agresije na tu zemlju, što se prvi put događa od potpisivanja Lisabonskog sporazuma, znači prvi put kad je Evropska unija u pitanju. Ja vas molim da pogledamo taj prilog, a onda ćemo vjerojatno... Ajde vi, iz Banja Luke zovete. Ovo ćemo da odmah pustimo posle vašeg uključenja. Izvolite, Banja Luka. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Želim da pozdravim vašeg gosta i vas takođe. Hvala. Izuzetno jednog predivnog momka. Hvala. Drago mi je što je baš tako human, a tako mlad. Željela bi baš da ga upoznam lično. Željela bi tako nešto u Banja Luci. Evo, pozovite ga, nikad nije bio u Banja Luci, zamislite. Pa dođite u Banja Luku. Pa morat ću da dođem, to mi je želja. Nikad nisam bio, a znam je to... I u Bijeljini, prošte, nemojte, Ben televizija... Ja sam bio u Bijeljini više puta. Da. Da, dobro. Više puta, čest. Imate broj u režiji, ako slučajno možete i uhvatite priliku, dođite, javite se na taj broj. Željela bih stvarno da vas upoznam. Hvala gospođo na pozivu. Eto, hvala i od mene, dakle, zaista. Zaista hvala, to je lepo. Jeste. Dobro, sad bih hvala da pogledamo taj prilog Francuska ako može. To je naša informativna redakcija na čelu danas sa Tićom. Pa da pogledamo. Oba dokumenta podrazumevaju da je u pitanju pravo na samoodbranu u skladu sa članom 51 povelje Ujedinjenih nacija, a NATO je član 5 aktivirao samo jednom, posle napada na Njujork 11. septembra. Francuska traži od evropskih partnera bilateralnu podršku u borbi u Iraku i Siriji, kao i pojačano vojno učešće drugih članica u operacijama u kojima Francuska već učestvuje. Kako navodi Guardian, partneri bi pomogli ili učešćem u operacijama u Siriji i Iraku ili pružanjem podrške na drugim mestima kako bi se rasteretila vojska Francuske. Posle poziva za pomoć prva se oglasila Austrija, koja za sada još nema konkretne mere kojima će pomoći Francuskoj, navodi austrijski kancelar Werner Faymann. On je međutim podvukao da će biti vođena međunarodna borba protiv terorizma. U međuvremenu francuska policija izvela je tokom noći 128 racija i uhapsila 23 osobe, saopštio je ministar unutrašnjih poslova te zemlje, dodajući da vlasti intenziviraju istragu o terorističkom napadu u Parizu. Zaplenjen je 31 komad oružja, uključujući i raketni lanser.
Nastavljena je i potraga za glavnim osumnjičenim Salahom Abdeslamom, pošto je velika akcija belgijske policije u briselskom kvartu Molenbeek juče završena bez hapšenja. On je pre dva meseca boravio u Austriju, koji je ušao sa dve osobe iz Nemačke, potvrdio je MUP te zemlje. Austrijske vlasti, međutim, u tom trenutku nisu imali nikakve informacije o džihadističkoj pozadini porodice Abdeslam, a ni jedan od dvojice njegovih saputnika nije bio tražen. Tokom kontrole Salah je naveo da je došao u Austriju kako bi proveo par dana odmora. Dok traje potera za Abdeslamom, produženom rukom vođe operacije Abdelhamidom Abaudom, francuski premijer Manuel Valls kaže da još nije završena identifikacija svih 129 žrtava terorističkih napada. Ne navodeći koliko još osoba treba da bude identifikovano, Valls je priznao da vlasti još uvek ne znaju dovoljno o napadima koji su se u petak uveče dogodili nedaleko od stadiona Stade de France. On međutim navodi da je verovatno da su dva ili tri tima bombaša izvela napade tokom fudbalske utakmice Francuske i Nemačke. Izvolite, Smederevo, halo, izvolite. Halo, dobar dan. Kraj telefona je Nada. Ja želim da pozdravim našeg dragog Arnoa. On je danas naš, ja se izvinjavam, ja sam malo uzbuđena i žalostna. On je naš nov Archibald Rice. Moj mobilni je puni njegovih slika. I Novaka našeg Đokovića. Želim iz srca i iz duše moje da ga pozdravim puno. Izvinite, uzbuđena sam. I želim mu svu sreću ovoga sveta i njegovoj porodici. Hvala mu na svemu. I neka ga Bog čuva na svim putevima njegovim. Hvala, Arno. Hvala vama, gospođo Djernuca. Vašom porukom i vašim rečima i ne znam šta da dodam, osim hvala i ajde, doma sam da djernut ovim porukama, ljudi koji plaču, koji... Pa eto, takvi su mi emotivci, zaista emotivan jedan narod koji u tom smislu ne pravi nikada nikakvu razliku, zaista, to ste se vjerojatno i vi uverili. I jednako nas je pogodilo, sve nepravde ovog sveta nas jednako pogađaju i za svakog smo otvoreni dalje. Kao što znate, politika ove naše vlade danas, u ovom trenutku, posle svega što se dogodilo, kad su sve ove okolne zemlje krenule još više da zidaju zidove i da postoje one, to čak nisu ni bodljikave žice, nego ovaj blade wire sa žiletićima, koje su vrlo opasne. I krenuli da intenziviraju podizanje tih takvih ograda. Srbija je jasno stavila do znanja da neće to učiniti, ali da će također da se pozabavi na pravi način time ko ulazi, koliko ostaje i gde ide. Konačno tako je identifikovan i ovaj čovjek koji je bio deo tog ubilačkog tima prošle godine. Da, i koji je verovatno prošao ovde. Ali je evidentiran ovde. Ovde je evidentiran. I mene ovo malo košta, ali ću nekako izdržati u svojstvu voditelja ove emisije da ostanem pribran, mada su emocije tu. Vi sada, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, Mladen je ovdje, ovaj sa nogu, dobro da hoću da pozdravim vas i vašeg gosta i da mu poželim normalno sve najbolje i da kažem da nimalo ne sumnjam da će Francuska uspjeti da se izbori s time. To jeste ovaj nacija velike kulture i sloboda i svega i da neće jednostavno pristati na to. E sad, ima tu još jedna stvar, želeo bih da ih upozorim da sa takim ljudima ne može drugčije nego da se uzme puška u ruke. Jer to ljudi nisu iz njihovog miljeja, njihove kulture i njihovih shvatanja. Tako da, kažem vam, to sve što oni pucaju, ja imam 4,5 godine, znači iskustva dobrovojnog, od 504. brigade, vojne policije pa nadalje. Lako će oni to očistiti, znači pokriju se ulazi prozori, može Zolja, može Osa, može raketni bacač. Znate kako je kad Trocevac počne da pršti po zgradi, pa malter otpada, pa prašina ne može se, diše, gušiš se, uđu specijalci, šok bombe, očistit će oni to ko smećar metlom. Nego mi je žao što takav narod strada od takih neljuda. Ja imam iskustvo, učili su nas da su nam Francuzi prijatelji i bili smo ponosni na to i gordi. Znači, stvarno smo se osjećali malo čak uzvišeno i kao narod i mnogo nam je prijalo da imamo takve prijatelje. I kažem samo još jednu stvar, ja shvatam, ko što Milo Đukanović
nije Crna Gora. Crna Gora je drugo, ima tamo dosta pošteni ljudi, hrabri i nikad ne trebamo da zaboravimo prave prijatelje, nikog ne smemo da ne ispoštujemo. Znači, isto i Francuska nije ni njihov predstavnik, on bilo ko nebitan sad, razumete, da ne ulazim, ni Sarkozy ranije što je bio. Znači, samo sam hteo da kažem da su trebali da dignu svoj glas, da prošetaju, da daju podršku. Znate koji je to adrenalin, koje je to samozadovoljstvo, da samo osjetimo poštovanje i pravdu i da ima neko da digne glas za tu pravduku. Za nas, ja sam dobro shvatio. Hvala vama puno na javljanju. Imamo još 5 minuta. Ne mogu da vas ne pitam kako ste doživjeli glasanje oko UNESCO-a u Parizu. I jednostavno, za samo 3 glasa sprečeno je da se Kosovo takav kako je u ovom trenutku domogne toga. A gledali smo sve te užasne slike kad se lame oni krstevi, kad se pale, kad je napravljen taj pogrom 2004. godine nad nedužnim, ponovo nedužnim stanovništvom. Kada se nisu birala sredstva da se što više srpskih kuća upali, izgori, da se pobiju ljudi i da se polome s te svetinje. Kako ste doživjeli to glasanje i kako vidite dalje da će se to odvijati? Ja sam veoma brižno pratio sva ta dešavanja oko UNESCO-a. Pratio sam uživo i glasanje. Srećno, Kosovo nije primljeno u tu organizaciju za sada, za 2 godine. Oni mogu ponovo da apliciraju. I možda će tada biti primljeni. U svakom slučaju, ono što je važno je da Srbija je dobila 2 godine da se izbori na međunarodnom planu kako bi dobila garancije međunarodne da srpsko kulturno nasljeđe na Kosovu i Metohiji ostane u rukama Srpske pravoslavne crkve, ostane označeno kao srpska kulturna baština, a ne kao neka kosovska ili albanska. Ne možete jednom narodu otimati kulturu, identitet. Ne možete oteti jednom narodu ono što ga čini narodom. Bez kulture narod ne postoji. Pa srpska kultura je počela i odnosno svoje temelje se nalaze na Kosovu i Metohiji. I zato Srbija i srpski narod ne može da prihvati to, neće to prihvatiti i zato se Srbija i srpski narod, pošto bilo je uključeno mnogo, mnogo ljudi, mnogo građana u celoj Srbiji oko ovog pitanja, zato neće oni to da prihvate i izborit će se do kraja. Čuli smo i kako su sveštenici, monasi dole reagovali. To je udar na ono što je svakom čoveku najdraže, to je identitet, to je nešto što možete da pređete preko svega, možete da se dogovorite oko mnogo toga, ali oko toga niko ne može da prihvati, jer ako narod bude lišen kulture, on ne postoji više kao narod. A ja verujem da srpski narod će postojati još dugo i dugo i zato to je dobra vest što sada Srbija je dobila tu bitku, ali to nije kraj borbe. Borba se nastavlja razgovorom, dijalogom, ali sa uverenjem da to ne može da prođe i ne mora da prođe. Čovjek koji piše ćirilicu, naš Francuz, sa velikim ponosom to kažem, to kažete vi. Hvala što ste danas bili sa nama. Hvala vama na pozivu. Hvala vama što ste danas bili sa nama. Hvala svim gledaocima, da. Tako je. Šta da kažem? Neću ništa da kažem. Do sutra, prijatno.